Ovo je Bobićev krs, odavde poletao na avion moj čukun deda Nestor. Leto je 200 metara luft linija i poje u grdinu, ene dole na onu krušku je po. On mislio da je stigu u Serviju na Vrbe. Oni tu bili i moje 3 sina podelili, 3 kuće pravili su jedna pored druge sedeli. Bre, on je došao iz Srbije, od ono bili došli ovamo se premeštili. I onda kad živeli, aj pravio da pravi avion. Pravio jedan iz Dubo tamo čunak i izišao na ovaj Bobićev krs i odakle je turio pere, ono od gusa, kao šta ja znam. I leto je. Kaže, imao kosu veliku, imao kike ko žena natrag. To mi propovedao otac i deda. Deda mi se zvao deda Mita, a otac Žarko. Bili ovčari, žemlju radili, ovce držali to. Kad sam bio dete, ovdje sam čuo na ovaj breg volove, deca, kamara, tu bio neki didilija živano, imao ovce on s nama. I on je terao ovdje da pevamo, naučio pesme, a mi pevamo. Široko je Tursko polje. Od koga sam šao, verovatno od mojih starih preci, deda, otac, pa da neki komšije, tri tako, ali stvarno sam šao za tu priču. Postoji nešto istine i verovatno nešto je malo fabulacija. Ja bi trebao da budem Kostić, ali otac i mati nisu bili venčati, on bio u vojsku, kad sam se rodio i tako mu pisali Golubović na mater.